da je proveden ovde u našem gradu i okrugu kompletan ciklus takmičenja po osnovu predmeta šah, koji naravno zajednički rade Ministarstvo prosvete Republike Srbije i Šahovski savez Srbije. Održali smo školska prvenstva, tu je uzelo učešće preko 100 takmičara iz svih škola. Zatim su se održala opštinsko prvenstvo i okružno prvenstvo i dobili smo najbolje koji su stekli pravo da učestvuju na ovom državnom prvenstvu. Je li to ono što je nekad bilo šah u škola? Moglo bi se reći da je to. Otprilike tako. Što je bila zaista dobra manifestacija. Da, ovo je podignuto na viši nivo, masovnije je. I praktično iz toga dobijamo jednu tradicionalnu manifestaciju koja u stvari propagira šah kao predmet u školama. To kod nas trenutno nije zaživelo, ali jeste u mnogim gradovima u Srbiji i moguće je izabrati šah kao izborni predmet za nastavu od prvog do četvrtog razreda. Ostalo, Srbija uvek imala dobra šahiste, šah imao svoje mesto i kod dece i sve ukupno u onom kvalitetnom delu, tako da je to veoma značajno, a još značajnije za nas da će se sve to događati ovde kod nas. Pirot je zaista godinama bio, pored ostalih, igrač šah. Da. Malo smo se primirili, ali će biti bolje. Da, vi pratite redovno, znate da smo uspeli da organizujemo nekoliko državnih prvenstva u ranijem periodu. To je dalo na neki način nama za pravo da tražimo organizaciju ovog prvenstva. Ljudi iz Šahovskog saveza su prepoznali to i ukazuju nam poverenje. I eto, nekako smo izlobirali da ne bude u Ivanjici, nego da bude u Pirotu. To sada znači da će ovde doći za prvi dan, za subotu, kad takmičenje treba da počne u 14 časova, a prijavljivanje je do 13.30, negde oko 800 takmičara. To su deca koja se takmiče u 8 kategorija, znači prvi do 8. razred, devojčice, posebno dečaci. Svaki razred posebno. Da, to su praktično 16 grupa. U nekim grupama je više takmičara, u nekim manje, zavisno od toga koji su regioni, koliko ljudi dali, koliko su se kvalifikovali, koliko je bilo uopšte na početku prijavljenih. I drugog dana očekujemo nastupe ekipa, znači 50-ak ekipa koje su se kvalifikovali iz cele Srbije, igraće u nedelju od 12 da bi videli koja je to ekipa škole, prvak školski u šahu. Vi šahisti imate one uskostručne termine po kom će se igrati sistemu, parovanje, sve ostalo, to je teško organizovati, mnogo takmičara. Da, dakle, dolaze sudije, bit će negde za svaku grupu, posebno jedan sudije plus ovi koji se bave parovanjem i računarima, negde računamo da će oko 32 sudije biti ovamo. Just. To je znači ozbiljna već stvar, jer treba pratiti svaku grupu, svaku učionicu. Škola Vukarađe će biti potpuno zauzeta, sve učionice, sve klupe, pa smo morali da zamolimo i školu 8. septembar da odvoji jedan broj klupa i stolica koja će se poređati u sportskoj dvorani škole Vukarađe, da bismo mogli i tamo da provedemo za 4 razreda za devojčice takmičenje, jer nema mesta. Koji sistem se igra? Da, to su ta sada detalje oko sistema. Mi naravno takve turnire moramo da provedemo po švajcarskom sistemu. To je ono kad najbolji koji pobeđuju se sastaju međusobno, oni koji gube ili imaju manji ili jednak broj poena igraju međusobno. I naravno tu obično nema mnogo dileme. Najbolji, onaj prvi je vrlo retko nepravedno prvi, uvek je znači praktično najbolji i realno najjači. Vremenski koliko se igra? 7 kola, igra se na pola sata. S druge strane, šah je napredo u smislu da se sada igraju turniri koji nisu više sa onim satovima koje mi pamtimo, možda nešto stariji, nego su to sada elektronski satovi koji mere drugačije vreme, koji mogu da dodaju sekunde po potezu, odvijaju se blic turniri sa posebno drugim tempom itd. Znači, deca sve to znaju, vežbaju, vole šah, očigledno masovnost postoji. Da li će iz toga se roditi neki kvalitet i u Pirotu, a ne samo u Srbiji, vidjet ćemo. Mnogi ljudi, šahisti, velemajstori će doći koji dovode svoje učenike sa svojim šahovskim školama. Što će takođe biti veoma važno. Interesantno je da sa njima popričamo, da dođu i da ih vidimo. Već su najavili dolazak nekoliko njih. I šta to znači? To znači da naši ovi dečaci i devojčice koje mi spremamo, pre svega Šah klub Progres i Šah klub Čast i Slava, treba da se ogledaju sa tim najjačima da vidimo gde smo. Neće biti lako, oni su tamo, imaju mogućnost veće selekcije, bolje su organizovani, te škole su jače, veća je i platežna moć roditelja da plaćaju treninge,
Tako da je malo situacija teška za nas, ali borit ćemo se do kraja. Naših takmičara ima 11, tu su... Da, ko će braniti 8. Boje grada domaćina? Da, imamo 8 devojčica i dečaka iz škole 8. septembar, 5 devojčice i 3 dečaka, iz škole Vukaralicu 3 dečaka. I škola 8. septembar je pobedila na okružnom prvenstvu za ekipe. Prošle godine je to bila škola Hristo Botev iz Dimitrovgrada. Tamo dosta dobro rade, imaju solidne igrače. Ali evo, sada će škola 8. septembar nastupati u nedelju za Pirot. Ima dosta solidan sastav. A u pojedinačnoj konkurenciji, kažem, imamo 11.